BMW 320i. Danas ćemo istestirati potrošnju pre i posle karbonizacije. Trenutna potrošnja 6,2. Evo nas u kolima posle urađene dekarbonizacije. Sad smo istestirali potrošnju, vidjeli smo efekat je vidljiv. Na istom mestu, pri istim uslovima je bila 6.2, sada je 6.0. Nije veliko smanjenje, ali auto je nov, tako da imao sam 50.000 pređenih kilometara. Rezultat je, moram priznati, stvarno neočekivano iznenađujući pozitivan. Nisam očekivao da ću dobiti takvo ubrzanje na kolima u komforu. Prvo što sam osjetio je kad sam krenuo na sporim dodavanjima gasa, laganijim, mnogo prijatnije prihvata gas. Ovo bih preporučio svakome da odradi. Znači, ne radi samo o tome da li ćete smanjiti potrošnju, ne da li ćete dobiti ubrzanje, nećete dobiti ubrzanje. Suština je u tome da se održava auto.